tunel Manele, koji je najduži tunel u Srbiji, gotovo 1900 metara, dakle gotovo 2 km. Izgleda predivno, baš kao i ovaj most ili vijadukt, kako god hoćete, iznad nas Vrla, ovde na ulazu u Vladičin Han, i sutra je desetogodišnjica postojanja koridora. Hoću da svim ljudima zaposlenim čestitam i hoću da čestitam našim građevinarima. Uglavnom sam video da su sa juga Srbije, dakle, pitao sam ih na sve tri lokacije. To su Surduličani, ljudi iz Hana, Vlasotinčani, Crna Trava, dakle, da im čestitam na izvanrednom poslu i na tome što će da ostave nešto čime ćemo svi da se ponosimo. Ja mislim da ovakve objekte kao što je most Vrla iza nas, da retko možete da ih vidite i u mnogo razvijenijim zemljama. Kada budete videli tunel Manajle, uveren sam da će mnogi bez daha da ostanu. Ja sam srećan i ponosan kao predsednik Srbije, jer Srbija pokazuje da može da gradi najmodernije puteve, da može da gradi najmodernije i najzahtevnije objekte, i uprkos svim problemima, uprkos problemima sa prirodom, jer Grdelicu je teško savladati, nije o tome slučajno i veliki Bizmar govorio, ali uspevamo i pre letnje sezone. Oni me uveravaju da će da bude u maju veliko otvaranje i tu se zavisi nam samo, sve će da završe putari, ostaje samo da EPS obavi svoj posao sa trafostanicom, da može da oba tunela i predajane od 1073 metra i od 1900 metara Manele da napajaju strujom za opremu i za svetla, da nam se ne bi desilo da uključimo agregate i da onda moramo da zatvoramo saobraćaj ukoliko nestane struje. Dakle, sve ostalo biće završeno i ljudi koji putuju bilo u Severnu Makedoniju, bilo u Grčku ili koriste ovaj put za bilo koju destinaciju na jugu Srbije, dakle od Trgovišta do Preševa, u svakom slučaju moći će ne samo da se brzo provezu, već i da uživaju, a da ne govorimo o tome koliko će to da znači za našu ekonomiju i za dovođenje investitora na jug Srbije. Ovo sam rekao i zbog toga što mi se čini da smo mnogo toga u prethodnom periodu uradili na jugu Srbije i možete da pogledate i Vladičin Han danas, to je drugi grad. To ne liči na ono mesto koje smo posećivali pre 4 i 5 godina. Dakle, tu je sada Teklas koji zapošljava veliki broj ljudi, uskoro će zaposliti novih 500 ljudi. Sutra ćete da vidite, obilazit ćemo i dve manje srpske fabrike, dakle, i nove vrtiće, radi Kancelarija za javno ulaganje. Ako pogledate odavde kuće, pogledajte koliko se fasada renovira, koliko se radi, koliko i danas imate skela, dakle, ljudi sve više rade i onako, ako smo negde, možemo da se pohvalimo da smo dosta toga uradili, a ja i dalje nisam srećan i zadovoljan, da nam ljudi i dalje teško žive, morat ćemo još vredniji da budemo, još marljiviji, još bolje rezultate da postižemo, ali ipak, ako mogu da kažem, zbog svega ovoga što sam video, i ponos i zadovoljstvo postoji, a trudit ćemo se da radimo još više i još bolje. Izvolite ako imate neko pitanje. Da li su zadovoljni Kosinom, izvin, mogu samo da, da li su zadovoljni, šta smo rekli, iz koridora sa onom Kosinom koja je oko 400.000 kubika? Svi su mi se bato smijali prošli put, pošto ja naravno nisam tehnički obučen, nisam stručan, kada sam rekao za da brdo mora da nestane, sad je ostalo još pola brda otprilike, ali to rešavaju. Videli ste onu galeriju koju su potpuno novu napravili. Od kada smo bili, tamo nije bilo ni jednog stuba, ali tako? Sad sam video, ono veličanstveno izgleda, dakle. I ta galerija u Kosini, rekli su mi ljudi koji rade da imaju još problema, ali da su uvereni da će to da savladaju, da će gotovo sve da završe, dakle, što se tiče samog autoputa do kraja marta tu, ali da će da nastave da rade Kosinu, dakle, da će i dalje da rade sa šipovima. Vi dodajte slobodno ako nešto pogrešim ili mi ispravite. Dakle, još 2 meseca će da rade na obezbeđivanju Kosine da bi se garantovala apsolutna sigurnost u budućnosti, da ne bi moglo da bude bilo kakvih iznenađenja. Ali sve u svemu ide dobro i stručni ljudi su ubeđeni da to ide normalno i to je veliki uspeh. I prosto, kad savladavate prirodu, morate da računate na i onu drugu stranu čari koje priroda inače nosi, tako da nepredvidivost, da, i to su mi rekli ljudi koji su baš direktno zaduženi za to, čak i gospodin Stanković, ako se ne varam, rekao da je Grdelica jedna od najtežih deonica koje su ikada radili. I mi to sad imamo drugi problem o kojem nisam hteo da govorim, ali kad ste već rekli,
imaju problema sve kompanije sa nedovoljnim brojem radnika. Vozači, Nemačka je, od kad je veliki ovaj investicioni zamajac najavila, uzimaju sve vozače. Sve kipere, sve bageriste, sve za pokupiše ne samo odavde, celo Bugarsku, Hrvatsku, Severnu Makedoniju, Rumuniju, sve živo uzeše, dakle sve živo uzeše, tako da su neki ljudi koji ovde rade uzimali sada vozači iz siromašnijih krajeva Turske, dakle i dovodili da mogu da rade, a da ne pričamo o zidarima, tesarima i tako dalje, sa čim već dugo vremena kuburimo i imamo problema. Ali to su neka od zanimanja koje ćemo morati u budućnosti mnogo, mnogo više da plaćamo. I zanat će biti zanat i radnici, građevinski radnici će biti nešto što će posebno da se ceni. Simbol kampanje, zapravo most za koga stojite, pa kakvu poruku šaljete građanima Pčinjskog okruga i šta ćete imati? Pa nije samo Pčinjskog okruga, ovo je za celu Srbiju, ovakvih objekata nemate mnogo u celoj Evropi. Dakle, ja mogu da vam navedem dva ili tri ovakva objekta u Italiji, dva u Španiji, nekoliko u Francuskoj, prosto ovo je na ponos cele Srbije. Ljudi treba da vide, posebno, ajde još nije mrak, pa ne možete da vidite kako izgleda osvetljena vrla, ali to zaista deluje veličanstveno. To smo našim rukama, srpskim rukama i srpskim novcem uradili. I ljudi treba da budu ponosni, ovde je njihov novac završio. Ovo nam spaja jug zemlje sa središnjim i severnim delom Srbije. I zaista mislim da ljudi treba da budu ponosni kada radite na ozbiljan i odgovoran način, kada upravljate javnim finansijama na odgovoran način, onda možete da se dičite i ponosite ovakvim objektima. Ovo spaja ljude, a ljudi su uvek simbol napretka, ali ovo pokazuje i našu, rekao bih, naš tehnički progres, naš tehnički napredak, tehničko-tehnološki, i pokazuje da još mnogo toga i takvih objekata možemo da uradimo u budućnosti. Kao i tunel, vidjet ćete kad budete prolazili kroz, posebno kroz Manele, 2 kilometra tunela kroz Srbiju, tako dobro opremljenog, tako dobro uređenog, svaki građanin Srbije zaista da se osjeća ponosno. Kad već pitanje, ali ne vezano za temu, hoćete da pustimo? Ili ima za temu još? Ima, kad već pominjete kampanju, može? Ako možete da komentarišete, kako komentarišete u stvari to, program Saveza za Srbiju, odnosno ugovor koji su ponudili? Ne pitao sam samo, da se ne ljutite, pitao sam da li ima, odgovorit ću vam i na to pitanje, samo sam pitao da li ima nešto vezano za ove dve prve tačke obilaska, dakle za Boćevicu i za Predejane i ako hoćete za Vrlo ovde. Ako oko toga ima pitanje još? Može pitanje oko kampanje, ali vaš... Ako nema, pa evo sad ću onda ovako... Ja bih vas pitala za vaš komentar programa, odnosno ugovora Saveza za Srbiju koju su ponudili građanima, u kom prete bojkotom izbora, napuštanjem svih institucija i apsolutnom građanskom neposlušnošću ukoliko ne održite izbore. Vaš komentar. Nemam komentar na... Ko su ti građani koji moraju... Nemam komentar na to šta će oni da rade. To je njihov izbor. I kao što ste primetili, prilično sam relaksiran, jer oni koji bi da pozivaju na nasilje i koji vređaju ne samo novinarke, već i sve druge građane koji svakoga dana prete. Vidio sam da su danas neki sa jasnim aluzijama govorili o tome kako treba da skončam kao Aleksandar Obrenović, neki pozivali na motke, pre neki dan vešala donosili. Nikakav problem nemam. Me samo čudi da oni misle da se neko stvarno toga uplaši. Da oni stvarno misle da se neko trese od straha zbog gluposti koje izgovaraju svakog dana. Što se tiče onoga što bi trebalo predstavlja program, ja sam razumeo da me to čak niste ni pitali. To je toliko neozbiljno sastavljeno da je svaki program koje god hoćete stranke iz 91. 90. godine, kad su se najgluplji programi sastavljali, koji veze s realnošću nisu imali, 10 puta pametnije slovo od onoga što su oni napisali. U onome nemate da je bilo ko bilo šta rekao o Kosovu, da je bilo ko bilo šta rekao o Evropskoj uniji. U onome nemate da je bilo ko bilo kakvu ekonomsku meru predložio, osim razvlastit ćemo, lustrirat ćemo, pohapsit ćemo, uništit ćemo. Vi ćete nekog da hapsite. Vi što ste pokrali po 500 miliona evra, vi ćete nekog da hapsite. Ali dobro, to je razlika. Sve što rade u svakom, od medijskog do svakog drugog istupa, sve je vraćanje u prošlost. A ja sam ovdje da bih pokazao da Srbija gleda u budućnost, da Srbija ide u budućnost, ide nezaustavljivo, i da oni koji žele da je vrate u prošlost, u tome neće moći da je spreče. Pobedit ćemo ih.
pobedit ćemo ih čisto kao i uvek, a da li će biti ili neće biti izbora, o tom potom. Ovo što radimo danas nema veze sa izborima, ali smo uvek spremni da izmerimo volju naroda, a volja naroda se jedino meri na biračkim mestima. I na biračkim mestima mogu odmah da vam kažem da će ta pobeda biti kad god da se to dogodi. Bilo da se dogodi za 2 meseca ili za 12 meseci, dakle, kada su apsolutno redovni izbori, ta pobeda će biti ubedljivija nego što je ikada bilo. Samo da se nadovežem, oni samo jasno... Samo da pustimo još nekoga, pa ćemo... Evo, ja se nadovežem. Evo, samo da se nadovežem na temu, dakle, rekli ste, evo, Milan Stamatović je rekao da vlast treba da se skloni motkama, batinama, posle svih tih vešala. Neki portali prenose da će oni na sledeći proces doneti 100 vešala, pa kako to komentarišete? Ma ne zanima me šta će da donesu. Stvarno ne mogu da se bavim tim, imam pametnije posle, nego to motkama i to, ja predlažem svakom od njih, nemoj da šaljete narod u propast, nemoj da šaljete ljude da vrše krivično delo. Evo vi junaci, uzmite po motku, ti Đilas, ti Obradoviću, ti Jeremiću, ti Stamatoviću, vi uzmite po motku. I svaki od vas sa motkom neka dođe, ja ću sam da izađem pa da vidim šta ćete da mi uradite. I vidjet ćete ništa. Samo će pobjedan glavom bez obzira. E, toliko su hrabri. Nego su hrabri kada to treba da radi neko drugi umjesto njih, a da oni budu veliki lideri koji će moći da kradu nekada. U budućnosti kao što su krali u prošlosti, ništa više. Tako da, nema se sekirati mnogo za to. Nema tu ni naročite pameti, ali ni naročite bojazni. Ja znam da se mnogi ljudi sekiraju. Dobijamo hiljade poruka. Čekajte, po vama su govorili sve najružnije reči, govoreći da nisu valjda srećni što ste rekli da ih nije onoliko koliko su očekivali, pa to je strašno, pa to je užasno. Onda su lagali danima kako ih je 40, 50, 60 hiljada. A to je takve brutalne, zastrašujuće laži da stanete, ne verujete, je to neko u stanju da izgovori, a da za sebe kaže ili misli da je ozbiljan. Ali šta da radite? To je valjda nešto na što moramo da se naviknemo. Samo mirno, polako, mi narodu da pokazujemo šta je to što radimo, šta je to što ćemo da uradimo u budućnosti, jer ljude to zanima. Ljude vikad, reka, motke, vešale i sve ostalo ne najmanje ne zanima, osim što kod mnogih ljudi izaziva jezu i bojazan, ali ja vam odmah kažem, ništa oni od toga niti će moći da ostvare, niti će narod biti na njihovoj strani. Kako vidite onda to da oni javno iznose imena sudija i tužioca sa komentarom da njihova imena treba zapamtiti? To je moje jedno pitanje. A drugo pitanje je, danas je i Savez za Srbiju su rekli da određivanje pritvora momku ili mladiću koji nosio vešala na protestima, to određivanje pritvora 30 dana, licemerna i histerična reakcija aktuelne vlasti da se ona fašističkim metodama zapravo bori sa demonstrantima. Pa prosto samo spitam, su oni to zaštitili člana vaše stranke, pošto su isto to veče, ako se setimo, rekli da su upravo vaši iz stranke nosili ta vešala? Kad im treba, onda kažu da neko ne sme da vrši nikakav pritisak i da komentariše odluke tužilaca i sudija. Kad ne treba, onda prave crne liste sudija i tužilaca zato što nisu postupali onako kako oni žele. Oni sve mogu. Njima je sve dozvoljeno. Sve što su sebi dozvolili, nikom drugom ne bi dozvolili. Sve što su sebi oprostili, nikada drugom ne bi oprostili. U svakom slučaju, nije moj posao se bavim radom ni tužilaštava, ni suda. Osim što želim da ih podsjetim na jednu činjenicu, to je da su sve te sudije postavili oni. Nijednog nisam postavio. Sve te sudije u reformi sudstva 2009. godine su postavili oni. A ja i dalje mislim da su najvećim delom to časni ljudi, ozbiljni, odgovorni, pošteni ljudi. A da li ima njihovih partijskih sudija? Pa nema nikakve sumnje da ima. Nema nikakve sumnje da ima, zato mi moramo da se izborimo za nezavisnost pravosuđa, ali će morati da proteknu godine, jer ne zaborave ljudi u Srbiji da je ustavom zagarantovana stalnost sudijske funkcije, tako da to su problemi sa kojima ćemo morati da se suočavamo. U svakom slučaju... Drugo samo nije dovoljeno. A šta je bilo drugo, izvinjam se, Gorzano? Drugo je bilo za ovo određivanje pritvora, da je to histerična... Pa šta želite da vam ja kažem sad? To kao da je neko sad nekom od njih rekao. Ja mislim da posebno, ne znam da li onome mladiću od 18 godina određen pritvor ili nije, ali za njega sam siguran da ima nade. Ovo jedan je neki opasan...
mafijaš i ne znam šta je, ovaj drugi je verovatno kukaju zato što je blizak saradnik njihova, govorili su da je član SNS. Kad je bilo da je član SNS, bile, ajde policija sad hapsi odmah i drži ih do kraja života u zatvoru, kad se ispostavilo da su i to lagali. I Đilas prvi, i onaj Jeremićev tajkun drugi, i svi oni, onda tim gore po činjenice, tim gore po istinu. Tako da, nije to mnogo važno. Jel mogu da vas zamolim nešto, Gordana? Samo vas molim, u sve to, i da ne govorim više o tome. Pogledajte, ljudi, samo kako izgleda ovo što smo uradili. Volio bih da ljudi vide kako izgleda most Vrla. Volio bih da vide kako izgleda ovaj autoput koji će moći da koriste u letnjoj sezoni, da idu na more, da idu da se odmori, da vide šta ima u njihovoj Srbiji i šta je njihova Srbija uradila i šta je njihova država uradila od novca koju je prikupljala, a da i dalje nema problema sa svojom kasom, već bih rekao da nikada snažnije po tom pitanju nismo stajali. Izvolite. Predsjedniče, iz Radio Televizije Vranje, najavili ste uskoro jednog velikog investitora. Da li je to vezano za jug Srbije? S obzirom da ste i sami više puta izjavljivali da je jug Srbije deo Srbije koji treba pomoći jer je najsiromašniji. Ja mislim i večeras ću da položim račune ljudima u Vranju. Dakle, podsjetit ću vas da od Geoksa do, ako hoćete, Jumka i do uz velike muke opstanka Simpa, kakvog takvog, dakle, da smo i uz mnogi infrastrukturne projekte i dajemo 3 miliona evra za rekonstrukciju pozorišta u Vranju, dakle, hoću kažem, ogroman je novac, plus ono što smo davali s tekuće budžetske rezerve zbog ranijih dugova Vranja, da bi se ljudi u Vranju i čitavom Pčinjskom okrugu osjećali, ne mogu da kažem samo ravnopravno, već i u povlašćenom položaju što se tiče ulaganja države. Ja verujem da je dovođenje još jednog investitora od ključnog značaja za Pčinjski okrug, velikog investitora u samo Vranje, ali kada sam govorio o ovoj najvećoj investiciji, za koju su me neki napali, kaže, jedna od Vučićevih mu badala ili tako nešto. Pa slušajte, ljudi, ja sam sam sa timom ljudi i sa Anom doveo najmanje 120 fabrika u Srbiju. 120 fabrika. Dok su neki zatvorili 1200 fabrika. Ako sam zbog toga kriv, prihvatam da sam kriv. A sa druge strane, ovaj veliki i najveći investitor, mislim da su najveće šanse u ovom trenutku za to Pomoravlje, Kragujevac ili nešto između Beograda i Novog Sada, ali mislim da je Pomoravlje najbliže da dobije. To su, znači, Ćuprija, Paraćin, Jagodina, Despotovac, Svilajnac opštine u Pomoravskom okrugu, ali to je toliko značajno za celu Srbiju, da ne moram da vam kažem da bi i različiti komponentaši dolazili na jug Srbije i da bismo time mnogo toga uradili. I ja znam, nama nedostaje još da razvijamo, tome ćemo sutra, govorimo ceo dan, i Bujanovačku banju i Vranjsku banju, dakle, sve te male tačke koje moramo da pomeramo i koje moramo da rešavamo, dakle, još toga da vidimo, pre svega za Surdulicu, Hanu ide prilično dobro, mislim, da vidimo šta još možemo za trgovište da uradimo. Nikada nismo toliko ulagali u trgovište, ali je malo ljudi, kao što znate, u trgovištu. Ne možete dovedete velikog investitora u trgovište. Treba da vidimo još sa Bosilegradom kako ćemo i šta ćemo. Danas vam bio tamo Vlada Zaharijev u Aleksincu, gde smo imali važan događaj. I tamo sad imamo dva investitora po prvi put posle mnogo godina. Tamo živi gotovo 10.000 Bugara koji su lojalni, ne lojalni, nego izuzetno vredni građani Srbije. Dakle, tako da jesam optimista, ali znam koliko još energije, truda i rada moramo da uložimo. I vas molim da nam pomognete samo u tome da, i znam kako je uvek lako da kukamo i da se žalimo, prosto to je u našoj prirodi. Ja i kad vidim ljude koji imaju različitu želju, jedni da me napadnu, a drugi da ja napadnem možda naše političke protivnike, ja bih najviše da govorim o našim rezultatima, onome što smo uradili i naravno onome što dolazi. Ali imam u glavi i znam koliko je važno da Vranje dobiješ jednog investitora, bez toga pitanje nezaposlenosti u Vranju neće biti rešeno. Hvala vam. Uvijek da je realan i objektivan zapravo izveštaj o stanju na Kosovu i Metohiji. Da li je moglo nekako da se proći da se minimizira uloga UNMIK-a? To je moje prvo pitanje, da li je Srbija baš morala to da učini? I drugo pitanje je, s obzirom da traže vašu ostavku, ako biste kojim slučajem otišli, kako ste zatekli državnu kasu, a kako biste
ste ostavili državnu banku? Dobro, nije to za poređenje. Srbija bila na ivici bankrotstva, na ivici ambisa. Ljudi to znaju, čini mi se. Svi to znaju. Znaju to i oni. Jedan od razloga zašto toliko žele da se dočepe državne kase, zašto znaju da bi ponovo imali šta da kradu. Jer ono kad su oni ostavili, znate, tada njima da ste ostavili, više nisu imali šta da ukradu. Dakle, sve su pokrali pre toga. Tako da sad vide da je neko stvorio ozbiljnu osnovu, ozbiljne temelje za razvoj i napredak države. A sad ljudi uvijek imaju pravo da odluče na svim izborima kako hoće. I svaku volju naroda, demokratski iskazanu, na bilo kojim izborima mi ćemo da podržimo. Govorit ću nešto više u Vranju oko situacije na Kosovu. Ustežem se i trudim se da ne odgovaram na sve ono što dolazi iz Prištine i na deo onoga što dolazi iz međunarodne zajednice. Da budem sasvim iskren, zato što je, ne želim da upadnem u zamku da to liči na svakodnevne besmislene odgovore i besmislene svađe koje nigde ne vode i ničemu ne vode, ali takva minimizacija uloge Ujedinjenih nacija, to da kažete nećemo da razgovaramo s UNMIK-om, to baš nas briga za Evropsku uniju, to Rusija nam je neprijatelj, to i Amerika mora da razume da je Kosovo nezavisno, to sam rekao i gospođi Mogherini sinoć, samo mi kažete pošteno, a šta bi bilo da se Srbija tako ponaša, da se Beograd na takav način ponaša. I onda ostanete bez odgovora. Zato što je svima jasno koliko se Beograd ponaša odgovorno, koliko je pouzdan partner međunarodnoj zajednici, koliko se racionalno ponašamo, čuvajući mir i stabilnost, a to što Priština radi, ja moram da vam kažem da sasvim i ne razumem. Svašta sam u politici video, poteze neke sam shvatao, neke nisam nekada, a ovo u racionalnom smislu reči ne razumem. Hajte vi se N1 da ne biste mi rekli da sam pobegao. Čuli smo malo pre da ste dobro obavešteni ko je nosio vešala i kojim strankama pripada ili su simpatizeri. To je za svaku osvedu. Nisam dobro obavešten. Nisam dobro obavešten. Nisam dobro obavešten. Ako nije problem da završim pitanje. Već sam dobio informaciju od svih državnih organa i pročitao u novinama jer su optuživali moju stranku. Da li ste dobili informaciju od državnih organa koje je to pretio televizije N1 i zaposlenima i porodicama svima koji tamo rade i recimo čiji je taj čovjek simpatizer? Zaista ne znam, ali znam da je uhapšen čovjek. Ako je slučajno... Da ste se raspitivali? Ne, samo sam se raspitao da li je uhapšen čovjek koji preti. Čovjek je uhapšen. Pa ja mislim da bi naj... Zaista ne znam čiji je, ali da je simpatizer stranke koju ja vodim. Pa valjda najbolje pokazuje kako državni organi dobro, ozbiljno i odlučno rade svoj posao kada hapse ljude koji su simpatizeri ili članovi SNS-a kao što je predsjednik opštine za kojeg to znam iz Grocke. Ja mislim da je to najbolji mogući pokazatelj. Ja mislim da to najbolje govori o radu državnih organa. Za nas nema da li pripada jednoj ili drugoj stranci. Pa mi smo pošli da uhapsimo člana Srpske napredne stranke koje nosio vešala jer su nas tako ubeđivali. Tako su nam napisali svi, na svim društvenim mrežama, na svim portalima je bilo kako su SNS-ovi ubačeni članovi. Pa nama je jedan od najvećih tajkuna u ovoj zemlji, Dragan Đilas, rekao da su to provokatori koji je ubacila vlast i SNS. I mi smo pošli da uhapsimo člana SNS-a kad ono nije član SNS-a nosio vešala, nego istaknuti funkcioner Dveri. Ako je to SNS, kao što je to bilo u slučaju Grocke, Kaluđerice, ide taj iz SNS-a u zatvor. Pa ja se time ponosim. Nećemo da pravimo. Naravno da osuđujemo. Svaku vrstu pretnje osuđujemo. I u tome se razlikujemo od njih. Ne samo da osuđujemo, nego delamo. Svaku vrstu pretnje, vašoj redakciji, bilo kojoj drugoj redakciji, podrazumeva se da osuđujem, a u stanju sam da ponovim 100 puta i da pozovem svakoga da ne pomisli da ima pravo bilo kome da preti. Ja mislim da je to odgovor kakav ozbiljna država treba da da i kako ozbiljna država treba da se ponaša. I mislim da smo pravi, mislim da smo pravi odgovor i dali. Samo još jedno pitanje, za ovo kampanja pred izbore ili funkcionerska kampanja? Nijedno od toga. Ja ne znam šta vam je funkcionerska kampanja, to kad se skupe tajkuni, Đilas, Jeremić i ostali pa idu u svojim privatnim džipovima sa onim Vučurevićem ili kako se već zove, naoružani do zuba, pa ne znam, nešto pričaju narodu, uglavnom neistine. Ja kao predsjednik Srbije idem da razgovaram sa narodom, idem da rešavam probleme ljudi, negde će mi se pridružiti predsjednica vlade, negde ne. Idemo da radimo svoj posao, da kamen temeljac postavljamo za izgradnju stanova za vojnike, policajce, sve mlade ljude, dakle, sutra
u Vranju za prvih 186 ljudi, dakle u Nišu otprilike isti taj broj, ali ubrzo će biti mnogo veći i u Vranju i u Nišu i u Kragujevcu i u Kraljevu i u Beogradu i u Novom Sadu i u Sremskoj Mitrovici i u svim drugim mestima. I naravno da će država da subvencioniše, zato će ovdje biti na 30 godina 400 evra u Vranju, dakle na 30 godina, dakle ono što svako sebi može da priušti ko je zaposlen, posebno u ovim državnim organima gdje se plate svake godine uvećavaju, u svakom slučaju realno uvećavaju, dakle na to sam veoma ponosan, to je ono što mi radimo. I pošto sam slušao priče o troškovima danas, ne znam kakve, mi nemamo troškove nikakve sem uobičajenog rada. Dakle, meni ručak ili spavanje večeras u motelu ne plaća država, ja dnevnice ne uzimam. Meni nije cilj da budem bogat kao tajkuni koji me ruše. Moj cilj je da iza mene ostanu dela po kojima će me Srbija pamtiti, ako ne za 5, ono za 50 godina. Hvala vam, srećan rad vam želim, sve najbolje vam želim i vidimo se i večeras i sutra. Bato, i drži sve pod kontrolom. U čitavom Jablaničkom okrugu. I šire. I šire. Prijatno doviđenje.